u CIK Zore, Julijana i Goran Vasić su na nogama. Ovo je za njih uobičajen dan u godini, uobičajen radni dan. Porodica Vasić od uvek se bavi poljoprivredom. Goran je jedan od retkih koji nije otišao u grad, već je na selu odlučio da pomeri stvari sa mrtve tačke. U Svrljiškom selu Beloinje jedna je od najuglednijih i najnaprednijih porodica. Veliko stado ovaca, zemlja koju obrađuju, seoski turizam, san u idiličnom srpskom selu, koje eto u ovom domu u Beloinju živi. Oni su danas čuvari autentične svrljiške rase ovaca, poznate širom Srbije i Balkana. Mislim da je najzahvalnija na našem terenu svrljiška ovca, jer genetski ona je tu ko zna koliko vekova stara ta sorta. Probali su kod nas da čuvaju i Wittenberg ili nešto drugo, ali nisu uspeli, jer ta ovca ne sluša ovčara, a ova je stado koje kompaktno ide za ovčarem. Gde je ovčar, tu i one, nema potrebe da ih neko juri i da ima velikih problema. Inače, druge ovce nisu za taj sistem ispaše, one su za neki ograđeni sistem gde nemaju gde da pobegnu i njima ovčar ne treba bukvalno. Kako izgleda jedan radni dan? Pa svaki dan je drugačiji, mada početak je uvek isti, početak je uvek kod stoke. Znači mora da se stoka nahrani, da se njoj sve da šta treba, pa tek onda ostalo u kući i na njivi. I večer je isto, znači opet je u pitanju stoka da se prvo nahrani, pa tek onda gledamo sebe i ostalo. Je li ima slobodnog dana na selu? Nema praznik, nema vikend, nema nova godina. Svi dani su radni. Jeste ovo težak posao, ali kako kažu, nikada neće odustati od svrljiškog jagnjeta i svrljiške ovce. Trenutno je u stadu Vasića 96 ovaca i 50 jagnjadi. Podmlatka bude otprilike oko 120 do 130 u jednom turnusu, ali pošto mi idemo malo nešto na mužu tih ovaca, treba nam samo za naše tu goste. Proizvodimo sir za sobstvene potrebe, onda one se za 14 meseci teoretski dva puta jagnje. Na neki način, eto, mi smo neki cilj postigli. Cilj nam je bio da dostignemo jedno stado, da napravimo od 100 komada, da od toga može lepo da se živi. I jesmo, napravili smo stado, samo je puno rada. A da li može lepo da se živi? Pa moglo bi kad se ne bi radilo, ali pa dobro, kažem vam, ipak je zadovoljstvo imati nešto i raditi to. Plasman proizvoda nije nikakav problem. Tržište to imam. Od Niša pa do Beograda, ali tu se u lokalu mahom sve proda. Ja ne idem ni na pijac, ni ti bilo gde. Od 2012. godine porodica Vasić počela da se bavi i seoskim turizmom. U kući su tri sobe za izdavanje, a ovu muziku gosti porodice Vasić i te kako vole da čuju. To je prava planinska simfonija koja svakog jutra budi goste. Pa mi smo navikli, nama je to normalno, samo ujutru rano jagnjad bleje, pa više puta nam probude goste koji spavaju. E, taj seoski turizam, ali zna da ovo bude nekako nostalgično za neke, zna ovo da bude onako idilično. Da, ljudi ovde koji dođu iz grada, vratimo ih nazad možda i 40 godina kad su živeli nekad u selu, pa onda se sete i jagnjad, i ovčeg mleka, i muže, i... A na meniju isključivo je domaća hrana, iz bašte i sa farme. Od pečenja, sira, kajmaka, kiselog mleka do neprskanog voća i povrća. I gosti odlaze zadovoljni? Pa odlaze zadovoljni, ali najveći je problem što se vraćaju. To je lepo. Problem je veliki što imamo goste već koji po 7 puta dolaze. Koliko to dugo funkcioniše? Po 2012. godine. Koliko to je 7 godina? 7 godina. Sad smo dobili prošle godine kategorizaciju sa 3 zvezdice. I evo danas je tu porodica jedna iz Beograda koja je otišla u Popšicu na bazen. Odvela je decu, imaju 4 dece. Za njih plaćaju, za decu ne plaćaju smeštaj, samo pola hranu plaćaju, tako da su ljudi zadovoljni. Ljudi kad dođu, oni se oduševe koliko ovaca ima, koliko je to ipak lepo. Oni su zadovoljni i onim što mi možemo da im pružimo, to su u stvari proizvodi ti od ovaca, sir, mleko, jagnjetina, i tako da sve u svemu mislim da su zadovoljni ljudi. Glavni nosioci posla su Goran i Julijana. Kćeri pomognu kada imaju vremena, a vremena je malo. Pomaže i Dragoslav iz Zemuna. Došao je prvi put kao turista,
sada se obučava jer želi da u ovom kraju kupi zemlju, stado i započne da se bavi ovim poslom. Ovde je lepše, nije bolje, ali lepše. Lepše. Kako izgleda to kad jedan obrazovan čovek iz Zemuna dođe u Srljig, u Beloinje i bude pastir? Pa je tako, jednostavno ostavite i ostanete bez stresa, bez nerviranja, bez gluposti raznoraznih. Kako izgleda jedan dan pastira? Opušteno. Čitavog dana opušteno? Sve dobro. Nema stresa? Nema. Čak u dokolici da. I oblikujemo i ovo pastirski pravi štab. Jeste. Mada to ručno delo je Vasićevo, ali dobro, ja se trudim da ga... Zato sam i došao kod njega da naučim nešto. Jel ovo prva godina kako se bavite ovim poslom? Nije, bio sam ja ovde, bio sam ranije godinu i nešto dana, pa sam godinu dana imao pauzu, pa sam sad došao opet, pa... Planiram pod stare dane malo duže da ostanem da budem ovde, ali ne verujem da ću se ja baviti ovčarstvom. Goran to dobro radi, ali možda ćemo raditi zajedno, znači napravit ćemo. Sve je krenulo od seoskog turizma, a sutradan možda postanu poslovni partneri. Vasići veruju u ovaj posao. Dolaze gosti iz Srbije i regiona. U promociji im dosta pomaže i opština Svrljig. Pa mi sarađujemo odlično, nemamo problema sa lokalnom samoupravom, jer... Svi oni su i nama, dragi gosti, dovoze svoje goste opštinske ovde kod nas i na ručkove i sve ostalo. I delegacije iz Slovenije kad im dolazi od Ozgo, svi su uvek tu kod nas na ručak. Jer uvek traže nešto prirodno i nešto autentično. Pomažu malo? Pa pomažu. U suštini nama lokalna samuprava pomaže. Eto, za to jagnje Svrljiško, ako ja sačuvam to jagnje, meni daju 8.000 po grlo svake godine za moje jagnje, ako ga ostavim za priplod. Sa ovim subvencijama pokušavamo da održimo stočni fond na nekoj nuli. Veoma je teško jer sve manji broj ljudi želi da se bavi poljoprivredom, ja mislim zbog celokupne politike kako je ona usmerena na tome, i nadamo se da ministarstvo prepoznaje u stvari problem gde je kod malih individualnih proizvođača. Opština Svrljig je jedna od najstarijih opština, kao i opština koja spada u četvrtu nerazvijenu grupu i devastirana područja, a pri tome imamo i osetan pad broja stanovnika. Veoma je teško naći ljudi i pored svih mera koje dajemo i subvencije da se uopšte bave poljoprivrednom, jer oni kažu da nisu konkurentni kad izađu na tržište. Oni su zahvalni i njima dosta znači tih 40-50% subvencije koje mi vraćamo na iznos koji oni kupe, što opreme, što zasada, s tim što se trudimo da mlade ljude privolimo, jer mlađi ljudi koji se odluče da se bave poljoprivrednom do 40 godina imaju pravo da konkurišu za dve mere i dodatnih 10% dobijaju povraćaj subvencije, znači nekih 60-70% u zavisnosti od vrste subvencija. Međutim, to je jako teško ispratiti negde na nekom većem nivou. Zahvaljujući lokalnoj samoupravi puno se stoka povećala do sada u Svrljiškom kraju. Koliko je vas stočara u ovom kraju? Kažete povećala? Pa u našem kraju nema mnogo stočara, ali već ima ozbiljnih stada od po 150-200 ovaca. Jer malo je mladih ljudi koji se hoće opredeliti za ovaj način života. Koliko zemlje obrađujete? Pomenuste mlade ljude, pomenuste radnu snagu. Pa radne snage ima sve manje, a ja obrađujem 20 hektara. Od 20 hektara koliko obrađuju, polovina su livade, dok su na 10 hektara zasejani pšenica, kukuruz, ovaz, raž i ječam. Radne snage odavno dovoljno nema, ali tu je moderna poljoprivredna mehanizacija, od traktora do kombajna. Da li ima tu se nešto na bolje menja u poslednjih 10 godina? Pa mislim da se menja, samo to što poljoprivreda kod nas je mnogo usitnjena. Mnogo je usitnjena poljoprivreda i ne možemo nešto da mnogo postignemo, neke velike prinose, ali u suštini uz pomoć države i ministarstva poljoprivrede, kako su počeli da daju subvencije za stočarstvo, baš se povećalo. Povećao se fond stoke. Koliko koristimo ove prirodne resurse, ove pašnjake, u planinu, ove naše srljiške planine? Pa kod nas se koristi, jer tu kod nas u selu ima 2-3 stada, imamo nekde oko 500 ovaca ukupno. I kod nas se koristi maksimalno, dok u drugim selima to nije. To nije tako u iskorišćenost. Puno je toga uraslo. Kako vidite budućnost, Gorane Vasiću? Pa vidim samo u radu, ništa drugo. U povećanju stada, u povećanju gostiju. U povratku mladih.
ili oni koji su davno otišli? U povratku mladih to se baš nešto ne nadam, jer vidim da nisu zadovoljni ljudi. Niko neće da radi više za 100 i 200 eura kao mi što radimo, jer to su sve nisko profitabilne delatnosti, nisu to neke... Ne može da se zarade milioni? Ne može, ne može. Ne mogu da zarade milione, ali ipak može da se pristojno i svakako zdravo živi. Za Vasiće nema neradnog dana, nema mora i godišnjeg odmora. Malo je lakše kada je crveno slovo u crkvenom kalendaru, ali tada treba nahraniti i napojiti stoku. Si umorio nekad od posle? Pa umorio sam se, ali još nisam toliko star pa se odmorim do ujutru. Šta je bilo presudno da Goran ne pođe, ajde kažemo, put grada, nekim drugim poslom se bavi, nego da bude dosadan i kao otac i deda nastavi se bavi ovčarstvom? Pa tako je, to što su generacije stekle, ne postaje se poljoprivrednik za jednu noć, za jedan dan ili za jednu godinu. To su generacije stekle, to svu imovinu, zgrade i mehanizaciju, i onda je lako da nastavim i ja da se bavim tim istim poslom. Jer to je bio nekad unosan posao, od toga su ljudi živeli vekovima, te poljoprivrede. Mi smo genetski moram preodređeni kao stočari. Kako je živjeti na selu? Raditi i od toga živjeti? Mnogo je naporno, mnogo je teško, zato svi i beže od toga. Ali nije dosadno? Nikad nije dosadno, nema mesta da bude dosadno. Da li ste ipak zadovoljni što ste ostali na selu i što se bavite poljoprivredom? Pa ja sam rođena u selu, rasla sam uz roditelje koji su puno radili, opet sam došla u jedno domaćinstvo gde se puno radi poljoprivreda i stočarstvo i navikla sam i to mi je i zadovoljstvo neko. Veliki uspjeh u životu je spojiti biznis i zadovoljstvo. To je njima pošlo za rukom. Postigli su veliki uspjeh. To je stado i jedan od njihovih glavnih ciljeva. A još veći uspjeh biće kada u svakom svrljiškom selu bude po nekoliko stada ovaca, kada ponovo budu podignute velike farme na padinama svrljiških planina. Svrljiško jagnje jeste brend Svrljiga, tako će i ostati.